Kakav je ovo kadar? Kao da sam ušla u Beograd, na primer, 1980. Nije 80, možda i kasnije, možda i ranije da bude. Može i ranije i kasnije. Kad bih te predstavljala, ja bih mogla ovako da kažem, Zdenko Kolar, idol iz čuvenih idola. Mogla bih da kažem, već više od 30 godina čovek koji je u zoni B oduševljava sve koji vole blues. Mogla bih da kažem superheroj po nazivu tvog prvog samostalnog CD-a. Verovatno bih najviše voleo da kažem drug Vlade Divljana. Baš tako. Da? Ja znam da će ova priča, koliko god se ja trudila da pričam o tebi, biti zapravo priča o jednom ogromnom prijateljstvu i nekakav omaž Vladi Divljanu. Da, evo, kad pomislim na sve to, onako, nema vazduha više, to je jednostavno, toliko me to stiska. Pa da, Vlada i ja smo drugovali 50 godina. Čitaj 50 godina. Kad si na nekom upućen tolike godine, kada bukvalno ne možeš ujutru da ne pomisliš šta ćeš da radiš s njim u toku dana, znači nešto. Uvek smo bili, mi smo vezani kod creva, što bi moja majka rekla. I to prijateljstvo je počelo ovde? Upravo ovde, ovde. Nalazimo se u ovom naplotu. Tu je tog 28. jula 63. godine smo se mi preselili iz Zemuna i kamionom smo došli ovde, evo baš na ovom mestu. Ja sam sedao u kabini kamiona i gledam dole nekog klinca koji ima ovako crne, velike, krupne oči, crna kosica. Tata moj kaže, ajde si, upoznaj se, ovo je verovatno komšija. Kako se ti zoveš, mali Vlada, ovo je Zdenko i tu počinje naša komunikacija i naše druženje. Znači, 28. juli 63. godine, pa sve do Vladine smrti, nažalost. Ali ja nešto ne verujem puno u te, jer očigledno je on napravio suviše veliki posao, baš što se tiče mene. I negde mene natrao u celu tu priču da se ja još uvek bavim njime. I njegovim pesmama, i njegovim idejama. Još imam to, još mi se vrte neke stvari. Pa i ovaj album koji sam sad snimio, to je u stvari zahvaljujući njemu. Verovatno da nisam imao, da nismo živjeli i radili zajedno, verovatno ja to nikad ne bi ni uradio. A taj početak druženja i to kad ste otrčali po žvake, kako vas je poslao tvoj tata, posle ste se doselili, jedan je ulazio na jedan ulaz, drugi na drugi, a ovo su bili prozori, jel? Jeste. Evo ovaj prozor u kom ja stojim, to je bila moja soba, a ova ovde je bila Vladina soba. On je stan broj 2 i sa trećeg ulaza ja sam stan broj 1 na prvom ulazu. I mi smo se bukvalno... Delio vas je zid u stvari. Zid i spavali smo maltene zajedno, taj zid nas je delio. I držali smo isto glavu. A tvoj krevet je jedna strana, njegov druga. I to je tako funkcioniš. Tvoje glave poster nekog benda u to vreme? Ba ne, bend, ja mislim da ja sam voleo. Roberta Fleck je bila, ali bila je divna, s jednom divnom frizurom, onom njenom velikom natapiralom kosom. Sećam se tog postera. A Vlada je imao jedan Villerov goblen. Neka kočija nešto, ali veliki goblen, baš ovako. I to je ovako bilo i tipično ovaj... A kako to slikovito opisuješ? Ja već vidim jedan zid, s ove strane poster, s ove strane goblen i dva momka koje jedan drugo mogu da kucaju u zid. Da, mi nismo kucali u zid pošto imamo radijatore. Mi smo radijator, koristili smo radijator kao imali smo šifre. Znači dva puta horizontala, jedan put vertikalna, drugačije zvuče, drugačije tonove. Ja smo znali šta to znači otprilike. Ajmo da se nađemo. Upali ste muzikalno radijatore. Tako je počelo. To je neki naš Morze bio u pitanju. Ali ova zgrada je značajna i po tome što se zapravo prve probe odvijele u zgradi. Upravo to, tačno ovde ispod se nalaze vešernice koje smo mi u jednom trenutku očistili od raznog džubrata. To smo sve izbacili napravili, uljudili se, napravili jedan rock and roll tudi. Tu je stvarno dosta pesama nastalo, da ne kažem, možda ne sve, svi rani radovi idola su tu nastali. Pa sad evo da kažemo kako je izgledao, pošto si pomenuo idole, kako je izgledao prvi susret? Pošto ste ti i Vlada već imali bend i krenula je cela ta priča, u nekom trenutku su se skupili Šaper, Krstić i Vlade dole i probali su da sviraju. Baš tako, tim rečima, dobro si to rekla. Probali su da sviraju. To je bila neka, Vlada i ja smo svirali u Zvuku ulice, bend koji je dosta bio afirmativan, lepe svirke, smo imali lepe koncerte, svirali smo na nekim boom festivalima i tako dalje. Koliko je gotovo bilo dobro ili loše, ne znam, ali očigledno su nas ljudi znali.
I onda smo jedan put prestali da se bavimo tim Vukom ulice, bend se raspao. I u tom nekom traženju, znam da, se, da, da su Vlada Šaper i Krstić radili te neke priče sa Draganom Papićem. Mm-hmm. Te, kako, kako da ih nazovem, fotostripove. Razne neke akcije su radili, pravili su. Kao dečaci, tako je, upravo to. To je cijela priča bila. Da su oni bili dečaci, da su bili lepo obučeni, izbrijani, mladi, fini, simpatični. I bila je u stvari da odmah i neka kao naznaka, da je Papić želeo da, da oni da sviraju, pošto su Vlada je bio dobar muzičar. I onda, onda su se oni našli na nekoj toj probi dole u podrumu i sticam okolnosti se ja čuo neku galamu, bio je ključ, siđem dole, vidim, vidim Šapera, vidim Krleta na basu, Šapera na gitari, a Vlada svira bubanj. I slušaju te neke pesme. Ne tako Vlada viče na ovoga, ne ovo, ne ovo, ajde, ba nije taj akord, nego je ovaj, ne znam. I jednom trutku Vlada kaže, čekaj, kaže, Zdenko, ne mrzim, molim te da odeš do Bože. A Bože je stanovo, on je stanovo poslednji prozor na kraju, vidjet ćemo ga kasnije, u prizemlju, znači tačno preko puta Vlade. Idi, kaže, zove Božu, Bože je bubnjar bio, i da probamo da odsviramo ove pesme. I kad smo ih osvirali... Ti to... preuzmeš bas? Ja preuzmem bas, Vlada preuzme ovaj gitaru. I to je sve funkcionisalo, odmah je zvučilo vrlo interesantno. To su neke te rare pesme, ne mogu se tačno setim, recimo kao Plastika ili već nešto. Dakle, to, to zvučilo vrlo čvrsto, jasno. Već je pokazivalo da, to, da, to vred, da se time vredi baviti. I onda smo nastavili da se bavimo. U kombinaciji, ova dvojica su tu nešto radili drugo, ne znam, Šaper je svirao neku melodiku, neki jedan, dva tona i krala je neke udaljike, šuške i tako dalje. No, važno da smo pravili lepu galamu kad smo, kad smo, kad smo svirali i to je, to je to. Ali ste, ta preteče imena između dečaci i dole, zvali ste se dečaci i... I Bradonje. Zato što ste Bože i ti imali brade. Pa jeste. Jeste, ja i dan danas i dan danas i Božo ima brade, među ostalo. Lenjivci smo, ne volimo da se ovaj da se brijemo. Ali ovaj da da, dečaci Bradonje. To je bila varijanta dok se nismo našli jednom prilikom u jednoj to je Palilulska kasina, to je ovaj na uglu Majora Ilića i Kraljice Marije, ne, Kraljice Marije ili 20. marta, 20. marta. Tu se nalazio jedan, jedna kafara stara, sreća se da imala ovako kao podijum, dobro. Jedan deo malo uzvišen, gde su bili stolovi kao za, za ručavanje, a ovde su bili ovi za, za, za snogu. I ovaj, sedeli smo tu i smo tu razmišljali kako da nazovemo i znam da to da je nekom palo na pamet. Mislim da je Vladi palo na pamet, da se zovemo idoli. Ali obavezno sa prepisom visi idoli, to je moralo da bude tako. Jer smo vokalno mi instrumentalni sastav, tako je fino sastav. Retro. Imala sam sreću da ga vidim malo pre nego što je otišao, tamo negde u Beču. I sa velikom radošću se prisjećao kako ste postali faraoni jednog babinog medaljona. I moram da ti kažem, sa ogromnim pijetetom, ljubavlju i poštovanjem je pričao o čoveku kojemu je značio celog života, a zove se Zdenko Kolar. Podsjetit ćemo gledalce kako je to izgledalo. Odmah sam startovao Božu i Zdenka. Božu Jovanovića i Zdenka Kolara, koji su bili prva posvaritam sekcija Idola i Zdenko i Dana nasviram, koji su pristali. Kad ja sam ne pitao, ćete svirati sa mnom u bubendu, oni su rekli, hoćemo. E, onda smo počeli da mislimo šta ćemo da sviramo, pošto nismo znali, naravno, ni da, da sviramo ništa, nismo imali instrumente. I tako onda je to krenulo, mislim. Mnogi su se pitali zašto baš faraoni, a priča je neverovatna. Pa da, baba je bila... Faraoni je bio naziv prvog benda. Mislim, zvučalo je pompezno, Faraoni. Da. Drugo, u školi smo već učili pomalo to, ili doticali smo se Egipta i toga. I baba je došla, kažem, donela mi neki, sa pijaca, neki medaljon veliki, ovaj, s nekom je bio Tutankamon. A u to dobu, mislim, to je bilo vreme, jeli, ono, ono, kad su se nosili ti medaljoni, dugački kose, dakle, 60. tamo negde... Tako je meni to izgledalo krajnje cool, a i kad već imamo to normalno, se zovemo faraoni. Međutim, onda smo vidjeli da se faraoni, postoje faraoni u Kopru, jeli, koji su bili kudikamo poznati od nas, pa smo onda razmišljali kako da se zovemo, pa smo nešto, recimo, kako smo išli dalje kroz u istoriju, onda smo se zvali Eupatridi ili tako nešto kratko. Pa smo se onda zvali Hulipe,
Hulipe, to nam je zvučilo kao Hollies, a Hulipe su bile zapravo one, ovako bila jedna metalna kutija sa onim vaflom koji se jeo sa sladoledom. To su bile Hulipe. Ali to je Bože i koristio kao bubanj, pošto je imalo udaralo je kao metalno, naravno bubanj nismo imali kao ni ostali instrumenti. A Zdenko je dobio instrumente, a konto usisivač. Tako je, Zdenko je, da. To je sve taj naš veoma romantični početak. Dobre. Pošto je Zdenko popunjavao neki kviz ili nešto, ono, pronađite sličnosti, kako je bilo u politici Ekspres. I zaista je dobio usisivač na tome čudu. I onda je prodao stari usisivač i od tih para mu je tata kupio gitaru, pravu gitaru. El Greco, sećam se da je pisalo na njoj i nije bila loša. Čekaj, ali kako je s tvoje vizure izgleda priča o kuponima na koje si kupio prvi put instrument? A dobro, to nisu bili kuponi, to je bila nagradna igra, neka politika Ekspres. Imala neki, neko takmičenje, neki inspektor Negre ili tako nešto se zvalo, gde su neke priče crtano. I oni se, među ostalog, obraćaš pažnju na taj strip i otkrivaš ko je ubica, ko je, šta je ovo i tako. I ja sam to zaokruživao i slalo. Moja majka je poslala to. I između ostalog dobio sam usisivač. Nisam dobio gitaru, dobio sam usisivač. Usisivač koji je prodat. Svoji prodali smo stadio usisivač i kupili gitaru. Moram da kažem da si se... Donirao me tata, nije baš ta gitara koštala kao to. Ali moram da kažem da si se lepo odužio mami, pa si od prvog honorara mami kupio tepih. Pa da, nije od prvog, ali... Od prvog tog velikog gde mogu da zalegne za tepih. Jeste, kada je... Pošto sam nešto dobio od Jugotona, te prve, onda je, mamaš, ti nešto treba, pa kao, ne, bilo loš jedan tepišić ovde. Ja uzim jedan, 3x4, 3.5x4, baš lep tepišić. Su tvoji roditelji verovali da može da se živi od muzike? Pa ne znam da li su verovali, nije. Mislim, moj otac je bio zanatlija i radio je onako celog života da bi napravio te neke pare između ostalog. Da bismo mi živjeli dosta dobro. Majka je bila službenika, relativno malu platu. I on je uvek govorio, šta prčkate vi to tamo dok ne naučite, ne znam, sviramo neke dve pesme koje su mu bile vrlo bitne. I onda kad, pa jedna je Lenjinov posmrtni marš. I kad smo to svirali, Vlada je jednu priliku, kaže, a, bit će nešto. Pa čekaj, kakva ti je biografija da se snimi film? Pa dobro, može da bude interesantno. Mislim, mi kolari smo tako, dosta smo, kako da kažem, ima tu lepih trenutaka. Lepih trenutaka. Ove generacije koje u Doljima prepoznaju čudo, paket aranžmanom takođe, je li to zbog tog nedostatka kvalitetne muzike? Pa nije, bila je kvalitetne muzike u to vreme. A u ovo vreme? Ali baš naprotiv, Doli su bili bend koji nije, ja ne bih rekao da su svirali kvalitetnu muziku. Nije tako. To je baš bilo, to je bila parodija na kvalitetnu muziku. Ja mislim da smo mi uprostili stvari, neverovatno. Vlada je insistirao, ja sam insistirao i Bože. Malo zbog Bože, bio je takav vrsta bubnjara, bio je takav vrsta bubnjara i on je... Te neke osnovne ritme, nismo mogli da pravimo neke velike razmanske fore, promjene ritmova, tempa i tako dalje. Ako Bože, od prve do poslednje takta mora da bude tako. Što je okej. Kako su izgledale te velike turneje? Ja se sećam priča o turneji gde ste svirali sa filmom. Kažu da je ta turneja svima od vas ostala u uspomeni po tome što gotovo ništa niste zaradili. Čak ste jedan koncert svirali potpuno fraj da biste isplatili menadžera. Jeste. Pa to je takav na kraju ispao dogovor. Čovjek koji nas je organizovao svirku na kraju kada je stavio crtu i kada je rekao imali ste to, autobus, ne znam koliko hotela, koliko ovo, tu je što je bilo padobranaca, koliko hoćeš sa strane ljudi. I nam je stvar to neko mora da plati. Nije te on da plati. A nisu te ni Maks, ni Vlada s druge strane, koji su kao šefovi bili na kraju, kao ni dobro, nikom ništa. Vlada je bio šef i dobro? Pa jeste, da. Mislim, ste izgledali kao grupa samoupravljača? Pa jesmo mi bili samoupravljači, definitivno, ali Vladina je bila poslednja, znaš. Ja nikad nisam ništa odlučivao bez njega, njegovo znanje. Mislim da su tako radili isto Šraper i Krstić.
A s polja gledano, nama koji smo obožavali idole, to je izgledalo kao neko fantastično druženje u kome ste svi ravnopravni, divno se provodite na koncertima i živite jednom glamuroznim životom kako žive inače muzičari. Pa da, upravo tako. Da? Pa... Sve je pogrešno što sam rekla. Ne, sve je tačno što si rekla. Da, dobro. To je sve... Iz vizure publike. To je sve relativno stvar. Nije to toliko ni lako, ni jednostavno... Nije da nije bilo tu, mislim, dovoljno, nismo se mi nešto svađali, to je činjenica. Možda je bilo nekih trenutaka, tamo pred kraj negde, ono, nekih raspada. A to je onaj band koji sam ja... U ono vreme, dok sam bio u njemu pre vojske, kad sam se vratio iz vojske, onda je to bio taj band, tu su počele neke stvari da se događaju. To je bio neki drugi svet, jel? Pa nije drugi svet, to su isti ti ljudi, ali jednostavno drugačije su razgovarali, drugačije su, imali su pretenzije neke mnogo veće nego što jesu, nego što zaslužuju, nego što znaju, sve je to bilo, znaš, nije to bilo tako. Ti kad govoriš o idolima, ti govoriš zapravo da najviše voliš tu ranu fazu idola. Pa naravno, to je najiskrenije bilo. Jel to? To mi je bilo najiskrenije i to je stvarno činjenica da smo mi tu, svi smo uživali u tome. Mislim, ko kaže da nije laže, mislim, garantovano. Šta i danas voliš najviše da sviraš od pesama idola? Pa ceo taj mini LP, taj zove, sve te pesme su, znači, zar su danas zelike ljute, volim Malenu, sa kasnijih nekih albuma, dobro, Radostan dan. E, to ima genijalnih anegdote, ima zaista priča, sad stvarno da li je to urbana legenda, da kad ste svirali Maljčike, događalo vam se da toliko skaču da izguraju binu. Jednom smo ostao bez zuba skroz. Stvarno? Neka pula ili rijeka, ne znam koje je to godine bilo. I sad, tad mi se to desilo, svaki put kad sviram Maljčike, to se zna šta je. Kao raz, dva, tri, Maljčike i onaj S7 ili D7, šta je već vlada svirao, zadnji će koji tonalitet. Ja u tom trenutku se okrećem ovako, publika je tamo, ja se ovako, znači pravim taj, znači u tom trenutku bina krene pola metra nazad, cela odgurnuta i udare mikrofon u zube i bilo je svega isplačega, bilo tu malo i krvi i ostalo od usana. A dobro, to se događa. Pa ipak voliš Maljčike da sviraš i danas. Ne volim da pevam, ostavim bez vazduha. Jako je komplikovan, dugačka je pesma i to traje. La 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 i tako da. Kad su se pojavili Odbrane i Poslednji dani, i tad je već bila priča o tome da je to genijalan album. Ali da li si očekivao da će to biti proglašeno najboljim LP-em svih vremena? U svim anketama. Pa da ti kažem nešto, nisam očekivao. Mi smo ušli bukvalno sa tri pesme u koje smo bile citave. A ovo sve ostalo je menjano na kraju. Ta sve pesme koje su se na kraju... koje su izašli na ploči sa onim prvim idejama, nikakve veze ne bi. A koje su bile te tri, koje su bile finišne? Pa ne znam, recimo, Cica Maca, u moje mesto se ona, igrala se Delije. Mm. To su bile pesme koje smo znali od ranije. Ono, kao postavile su kao neki razman i mogli bi su da se koriste. Možda još nešto. A ovo sve ostalo nastalo u studiju. Ono kao te najžešće pesme tipa Moja si, to je bukvalno tako. Znači, ti se ljudi danas čude, kaže, kako si odsvirao ne basa? Ja kažem, pa i gošte nisam svirao, to je sinti. Kao to je, tako da to tako zvuče, da to pum, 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 to ne može da bas gitari da zvuče. Mislim, sviram ja i bas preko toga nešto, ali te linije su minorne u odnosu na samu tu bas liniju. A koliko je to onda trajalo snimanje u tom studiju kad su pesme nastajale tako? 6 meseci smo mi to radili. Pa svaki dan smo, Vlada i ja išli, posle podne kreće termin, ne znam, u 16, 17, 18 časov, kako kojeg dan, i ostanemo do ujutru. Po 12 sati smo sedeli tamo. Mislim, nismo mi sve vreme svirali, bilo je tu svega i svačega, ali danas je to mnogo jednostavnije raditi.
Pa danas ti je najjednostavnije zato što imaš čerku koja je stručnjak. Pa dobro, pusti čerku tako. Ja kad treba nešto od nje da očekujem, onda moram da molim, da pišem molbu. Je li tako? Nije. Kažu da ti čerka u Radio Beogradu važi za fantastičnog tonmajstora. Dobre, nego nema vremena. Ali je tebi pomogla da snimiš spot za jednu od pesama sa superheroja. Pa, jest. Ali to je bila, to je onako, igrali smo se. Baš sam se, tu sam se mulo. Ovdje sam negde prolazio ovdje s ove strane tramvajske. Pa, mislim, tramvaji su tu glavna fora. Pa tramvaji su u stvari postali glavna fora kad su došle sve one glamurozne godine. Vratio si se iz vojske i počeo si da radiš posao kojim možeš da se izdržavaš. Mada su i tada bile minorne plate, vozio si tramvaj. Krajnje 80-ti to su bile vrlo ozbiljne plate u to vreme. To je onaj Ante Marković, ona priča. Tu su bili sasvim solidni. Onda su moje neke kolege uzimali, koji su radili po 20 mene, recimo, koji god radi preko vremena, uzimali su u to vreme po 5000 maraka mesečno. A Zdenko, kako je došlo uopšte do toga da se ovakav si vozio, jel? Da, taj. Kako ti je palo na pamet da voziš tramvaj? Gledao sam Beogradsku kroniku, da nisam gledao televiziju, ne bi znao da ga se to traži kao vozače. I ja odem, prijavim se i prođem taj kurs. Odnosno ne kurs, nego taj test i kurs, prođem isto tako bez problema. Znači, to ti najteža stvar ti je ovde kad ti gledaš ovako ovu šinu i sad u jednom trenutku ta šina se ide na jednu stranu, druga ide na drugu stranu. Da ti provališ gde će tramvaj da ti ode. Da li levo, da li desno. Jer mi to ošto nije lako u brzini. Znači, kao gledam, skoncentrisano, gde će te... Razumeš, one jezičke koje se pomeraju tamo. I ti treba da znaš da li se to dobro. Treba da blokiraš struju, da ne bi uključila tu skretnicu, odnosno tako treba da je uključiš, da je uključiš, već na koji način postoji. I to je cela. Gomila ljudi to ne znaju. Ali nisu prošli test. Nisu prošli kurs, ali pritom je najneverovatnije što u tom trenutku ti živiš jedan potpuno drugačiji životni ritam. Znači, popodne si išao da miksaš ton, uveče si svirao i noću nastupao, a sada počinje jedna faza života u kojoj u 3 ujutro stižeš u tramvajski depo. Da, 3 ujutro izbacujem, isterujem prvi tramvaj, prvi polazak. Jeste bilo malo ono, ali meni je to bilo onako socijalistički, onako to. Plamene, to bi ta priča bila, znaš, tako da se vratio u Majčike, malo mi je to bilo neki put i teško. Ali sam umao da okrenem totalno dan za noć. Ali ima nekih neverovatnih priča, između ostalog ona priča kako je bilo hladno da je puklo drvo jedan put kad si vozio tramvaj. Gde se to dogodilo? Ta trojka, dole u Rakovici. Ima tamo ta, bila je... ukrštala se tramvajska pruga sa pravom prugom. I tu je tamo neki voz prođe jedan put u ne znam koliko godina dana. Ali rampa za tramvaj i sad ti dođeš iz tramvaj. I ja gledam ovako, ujutro, 4 sata ili pola 4, ne znam koliko je bilo. I drvo, već je bilo napuklo i samo vidim, puf, samo se raširilo. Što je bilo minus 15, 16, 18, ne znam koliko je bilo. Bilo je jako hladno tamo. Ko je to, 94, 5. Ovi klinci stvarno i ovaj treba. Da, pa... A kaže, tad se, kaže, zagrevao si se tako što izađeš iz tramvaja. Izađeš i trčim, baci krugove. Trčiš krugove oko tramvaja i onda kreneš. Jer ti dok ukapiraš da on nema grejanje, to bi već kraj smena, znaš. Da. 3-4 sata, 5 sati, znaš, gde ćeš sad da idem. Ali manj dao Bogu, na takvoj hladnoći prvo često se događa da nema grejanje. Čekaj, a putnici, kako su putnici reagovali kad vide idola da vozi tramvaj? Pa ne znam da li je neko nešto specijalno. Mislim, tu i tamo se neko brecno, kao, iznenadio se. Ili je se polirao da se iznenadio. Ali uglavnom su dolazili kod mene napred. Pa ja sam slušao bluz. To je meni bila ovaj... Znači, tramvaj je bio inspiracija za bluz? Upravo to. I ja sam imao kasetofon, nosio sam gomilu kaseta i tu sam uglavnom slušao Almani, Billy Dixon, Muddy Waters i tako dalje. To je ekipa s kojom sam ja vozio tramvaj. Svirao dok si vozio tramvaj. E, tako. To, u mislima. Na superheroju, na tom samostalnom, jer nikad nije kasno za samostalni CD, postoji pesma koja se zove Tramvaj zvani Čežnja.
Imao si već priliku da sviraš u Botaničkoj bašti? Da, da, svirali smo mi, nenormalno smo svirali prošle godine, dva koncerta, dva dana. I bila su oba fenomenalna i puna i dobra atmosfera i božanstvena. E, za koji dan će opet biti koncert sa nenormalnima? Tako je. To su ljudi koji su se okupili i sviraju pesme Vlade Divljana, a ti u celoj priči učestvuješ zbog toga da Vlada ne bude zaboravljen. Pa da ne bude sam. Kako je u prvi mah, u prvi mah sam ovaj, nisam teo to da radim iz prostog razloga što me to teško mi pada, mislim, nije mi lako. S druge strane, kad pogledaš tu publiku koja peva te pesme i koja uživa u tome, kaže, baš to da ne, pa Vlada bi to želao. Da. Sigurno bi želao. Ni Dina ni imala ništa protiv, ni deca. Tako da je stvarno dobra atmosfera, dobra ekipa. Nije to isto kao što je kad sam svirao s Vladom, ali nije mnogo gore. Odlično je, u stvari, baš dobro. Tu se postavi bina i publika je ovde na travi, leži, sedi, neko spava, neko ovaj, pa tu i sitne dece. E, tako da, ali to te podsjeti na vreme kad si ti svoje sitno dete Kaću, koja sada više nije sitno dete. Nije sada već. Dovodio ovde, jel? Jesam. Znam da sam se susretao sa majkama koje su isto šetale. Vozile svoje bebe u kolicima i razmenjivali smo razne iskustva. Pa pelenama. Pa pelene, grčevi, koji čajevi, koje cucle i tako dalje. To je to. Ako tebe je stvarno sve kao sam normalan svet, pa čak je to što svoj supruzi nisi rekao čime se baviš kad si izveo na prvi dejt. Da, prvi dejt je bio vrlo interesantan zato što sam je odveo se, to je mašinac, mašinski fakultet. Dobro. Bila je svirka zone B. Inače, moja prva svirka sa zonom B. To je vrlo interesantna slučajnost. I znam da smo bili u hodniku, pjuckali smo neko pivo ili ne znam šta smo, sokove, nešto. Kažem, Maco, izvini, nisam je tada zvao Maco. Izvini, da li možeš da me opustiš samo da te ostavim na kratko i sad ću da se vratim. I odem u salu, uzem gitaru, odsviram blok. Brat se tada gleda ovako. Pa kaže, ti sviraš? Ja kažem, pa sviram. Kao, nešto čudno. I nešto kasnije, nije ona to još ništa razmišljala kao dobro, ajde, vezi. Možda sam ja prepotentan, možda sam ovakav, onakav, ne znam šta je imala u glavi u tom trenutku. To morala da je pitaš direktno. Ali znam kad me prvi put odvela kod svoje sestre, rođene koja je mlađa nešto od nje, i kao, pa kao, gde nađeš dene? Ti njega znaš, pa njega svi znaju. Gde ga ukvati, kaže. Eto, tako je moja dragica. O, kako to lepo priča. Pa dobro, moram priznati da da ta priča traje i dan danas. I koliko je to godina priča koja traje? A evo, 90-a, mi smo se venčali 90-te, to je neka 87-a, 8-a, zajedno, znači 2-3 godine smo kao nešto hodili, pa izračunajte. I porodicu ste pravili ono najnezgodnije vreme u ovoj zemlji, te 90-te. Bilo je vrlo, vrlo, vrlo lepo i interesantno, ali... Te pelene o kojima se razmenjivao iskustvo. Pa da, sećam se da smo švercovani iz Mađarske, hvala Bogu, kako li već. Tako da je bilo je lepo. A kako je izgledao onaj trenutak kada je Vlada rekao da odlazi u Australiju i kad si shvatio da ostaješ bez najboljeg prijatelja? Pa malo potisu iz sećanja, moram priznati to. Sećam se u stvari da je
Ja sam, Kaća se rodila, moja imala je par meseci, ja sam gurao kolica i na uglu Ruzletove i knjeza Danilove, tu sam ga sreo. E, kaže, komšu, idem, ne znam, za dva dana, tri, ne znam kada je rekao, idem za Australiju. Mm-hmm. Ja sam mislio, idem na par dana, na mesec dana. Kaže, ne, ali imam najbolje da ostanem tamo. Komšu, bre, kaže, si ti normalan, šta će tamo u tvojoj bestragiji? Sjećam se da sam se zezno nešto u tom fazonu, ali ovaj, ne. Ali kod da sam znao da će da se vrati prvo brzo. Tako da je to trajalo koliko? Neki četiri godine. Tri, četiri godine. On je tamo uspeo da ovaj, svašta uradi, završi taj, tu školu, tu akademiju, uspeo da se oženi, uspeo da se razvede. Sve je uspeo da uradi. Jedno što nije imao dece sa ovaj, tom suprugom, ali eto. I stvarno taj njegov povratak iz Australije je u suštini novi početak. Da. I njegov, i moj, i Giletov, i celog ovaj, nevladine organizacije, odnosno All Stars benda. Stvarno smo uživali svi veće te pesme Idola na neki nov način. Srca Zdenko. Dakle, ja ću dobiti super heroje. Da. Kako si se odvažio da napraviš CD, kažem, u penzionerskom dobu? Pa moram priznati da nije bilo uopšte, to je više bilo na bajonet. Aha, dobro. Ima tih par ljudi koji su baš zahtevali, odnosno, tražili od mene da ja to snimam. Kao, ako ti to ne uradiš, ko će drugi? Da li pesma Komandić koji nedostaje govori o nekome? Govori. O Vladi. Pa, autor je Vaske, Goran Vasić iz Eve Brown i u principu to je... On je u Vladi video velikog prijatelja, odnosno nije video, nego ga je voleo kao velikog prijatelja i voleo s njim da radi i smatra ga je velikim genijalcem. I onda kaže, bar mi se snimili, on je sa Evom Brown snimio jednu pesmu, ali kaže, evo sad mi se ostvarilo da jednu moju pesmu izvodi neki drugi idol, Zdenko. Pa onda, tako, povezali smo se. Gledam kako si rekao o Vladi, da je bio potpuno poseban čovek, da je bio strašno dobar i da je bio čovek koji je činio da se nikad u životu ne postidiš kad si pored njega. Da, da, znaš šta. Nema, on nije dao povodu za tako nešto. Dve pesme si rešio da više nikad ne sviraš, ipak si se predomislio. To su dve pesme, jedna od njih je Rusija, a druga je pesma koju si svirao na komemoraciji. Jeste, Rusija je svirao sam na komemoraciji i to mi je najteža svirka. Sa takvom knedlom sam živio, jedva sam izdržao kraj te pesme. Strašno mi je bilo teško, strašno. Mučno. Kako se sećaš poslednjeg susreta s Vladom? Pa, nažalost, ne sećam se dobro. A čuli smo se više puta, ono, telefonom. Telefonom smo se, odnosno Skype-om. I znam, kaže, aj komšu, uključi kameru da te vidim. Ma ne, nešto mi ne radi, ne. Stalo se vadio na to. Nisam ja ukapirao da je on jako tako loše. A stalo je, mislim, imao je taj neki optimizam u glasu koji me je varao, nevjerovatno kako umeo da me prevari, da me slaže ono, u trenutku, da mi kaže kako, ma fenomenalno, evo ja sad tu, evo sad ću da popim jedan čaj, ovo, znaš kako mu se dobro osjećam. Sve savršeno, kao, vidimo se sad za mesec dana i tako da. I to je tako da smo bilo negde za Novu godinu, ili januar, mesec, negde. Februar, mart, sveća se na poslu. Sam bio, radio sam i
dolazi mi jedna osoba koja se zove Dragana Kolarić, koja je radila u zgradi uprave, mislim, inspekciji, i kaže, Zdenko, znala je Vladu, znala je mene, kaže, izgleda da je Vlada umrao. Kaže, šta pričaš, gluposti? I ono, kao, kačem se na internet da vidim neke vesti, šta se u tom događa, i već sam u to trudu počnu zvone telefoni. Nailaze me neki, ono, kao, ukapiram da jeste, i kapiram da je ovaj, sad ti neki novinari koji te love da te uhvate, da daš neku izjavu, ne znam šta. I znam da li su novosti, nešto, ne mogu da se setim, ali ja znam da ja nisam izgovorio rečenicu, nisam mogao da izgovorim, nisam snage da kažem. Ja sam nešto tako, nešto sam tako izgovorio, kao je to sve na mene. I ja prekinem, ono stvar, nisam mogao da pričam uopšte. Toliko sam bio ovaj, poguđen. Kako ćeš pamtiti komšu? Sigurno po najboljim stvarima. Samo da njegovi klinci budu izađu na put. Ja mislim da ih majka dobro čuva. Da će biti super, momci. Počeli smo ovu emisiju sećanjem na jednog dečaka s velikim crnim očima, koji je dočekao kamion iz koga si iskočio kad si se doselio. Delili ste sve te godine koje su iza, od početaka do tog nekog, da kažemo, ozbiljnog sviranja. Kad bi ti danas neko rekao, kako bi najlakše i najkraće opisao Vladu kroz sve te godine, šta bi bila njegove osobine? Sve moguće. Znači, sa Vladom je sve moguće. Rekao sam na kraj sveta, što bi se reklo, do one provalije da nema više ničega, išao bi s njim. A kažem, ta malo prepominjana priča sa Skype-om, da nisam mogao s njim, da sam bio le malo kao bio pametniji, tako da se seo bi u auto, otišao bi, mislim, sedao bi tamo i... Ja nemam ništa od toga da ga vidim tako kakav je bio, vjerovatno bi veliko razočaranje. Ali tu se kajem. To strašno me boli to što nisam radio. Čitala sam sve moguće intervjue koje si dao i čitala sam čak i na portalima komentare posle nekih intervjua. Jedan čovjek je napisao uz ono pravi Beograđan, Beograd koji najviše volimo, onaj Beograd koji pamtimo. Ali najbolje sam zapamtila, posle te priče o Vladi Divljanu o kojoj si govorio, komentar jednog čoveka koji je napisao, ja bih voleo da imam ovakvog prijatelja kao što je Zdenko Kolar. To je dobro. Nisam ja, ne pratim ja te stvari, uradim, dam, recimo ne gledam televizijske emisije, svoje koncerte, ne gledam, mislim, nema šta. Ja znam da sam nešto dobro uradio ili nisam uradio na samom tom trenutku. Da li sam nešto rekao, da li sam rekao neku glupost, sigurno. Odmah znam. Nemam potrebe da mi se da mi neko to objašnjava. Tako da ja te stvari ne pratim. Ali dobro, lepo, ako je to čovjek rekao, svaka mu čast, mislim. Mislim da ovu emisiju možeš slobodno da gledaš, zato što ovo zapravo nije bila emisija o tebi, nego si ti napravio da to bude emisija o Vladi Divljanu. Ja nisam normalan svet, ja sam nenormalan svet. Ima ta divna teorija o tome da ljudi koji govore o drugim ljudima zapravo najbolje govore o sebi, zato što su im drugi uvek važniji od njih i nema tog prvog lica jednine ja. Hvala ti što danas si svoje vreme u ovoj emisiji upotrebio da se setimo zajedno Vlade Divljana, tvog najboljeg prijatelja. Hvala i tebi što si se toga setila, da mi to omogućiš.